Doneli ga jednog lepog dana. Malog, manjeg od svih buva. Iskezili se od uva do uva. Deda ga čuva, baka ga čuva, mama ga nuna, kuća nam puna. A ja? Gde sam ja u toj bajci? Požuri, donesi još ovo majci. Nemoj tako grubo da ga maziš. Tiho, tiše, pazi kako gaziš. Na vrata već pristiže kumina kuma da vidi ovo neviđeno čudo. Što danonoćno dreči ko ludo. I na nekog hobita liči, ali onog gružnog, u Tolkinovoj priči. I dok svakoga dana slušam, kako ne da baka Kraljevića Marka, i kako ne da pile od gorske vile, i kako mu ljubi ručice, grančice, i nikome ne da njegove noge trkačice. Ja vidim da sa njima nešto nije u redu. Ajd, što mađio baku, nego i dedu. I on se ko neka Bena kezi i pravi neke kerefeke. Čudan i stranje svet u kući. Ja vidim da ću od muke pući. Pitam se tako usamljena ovde, da li sam i ja nečije pile? Pa svi su oni nekad bili samo moji. Dok ovo ružno pače nije počelo da postoji. Mislim se tako, izdajnici jedni, kako vas više nije sramota da smejete se tom blentavom stvoru? Dok ja se davim u tuge moru.